ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Branislav Nedimović i pokrajinski sekretar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Čedomir Božić posetili su ribnjak Selište u Boki. Zajedno sa predsednikom opštine Sečanj, Predragom Rađenovićem, popričali su sa vlasnicima ribnjaka, porodicom Pejčić. Njima su predočene mogućnosti, kao i subvencije za razvoj ribarstva. Pogledajte, mi smo sad u novi projekat IPAR 3 ubacili ribarstvo, jer nama je ideja da ovaj sektor razvijemo, koji je neopravdano zapostavljen. Ovo je ovde jedno od idealnih mesta gde to možemo da razvijemo. Meni će biti zadovoljstvo ako budem domaćinima mogao da pomognem i da na prostoru opštine Sečanj dobijemo još jedan kvalitet više u oblasti poljoprivrede, jer ne sumnjivo da je ribarstvo jedan od segmenata čitave ove priče naše. Mi gledamo u svakom segmentu da maksimalno promovišemo domaću proizvodnju. A ne možete vi nikom zabranite da jede ono što on hoće. Činjenica je da sa zaustavljanjem prošle godine horeka sistema da je došlo do pada tražnje. Znate kako, goveđe meso i riba su čudo. One uglavnom platforme koriste se restorani, hoteli i ostali turistički kapaciteti. Osim, kažem, kad dođe do posta ili kad dođe do tih nekih naših tradicionalnih običaja. Ali kroz IPAR 3 smo odvojili dosta novca da pomognemo i ovaj segment. To su velike investicije, u zavisnosti, da li, bez obzira da li je reč o infrastrukturi, da li je reč o nekoj nabavci dodatne opreme ili nečem trećem što je neophodno za preradu eventualno, koja je uvek sledeća faza posle uzgajanja. Tu je od 50 do 700 hiljada evra iznos povrata, što znači da investicija može da ide do 1,5 miliona evra. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo pomaže razvoju ribarstva. Nedavno je završen konkurs koji za finansiranje izgradnje ribnjaka. 25 miliona dinara je bio ukupna vrednost konkursa, a maksimalni iznos po jednoj prijavi 5 miliona dinara. Uskoro će biti objavljeni rezultati, naravno zaključeni ugovori. To je jedini konkurs kojim se podržavaju ona gazdinstva čija je delatnost pre svega ribnjaci. Razumem se da treba da budu samo održivi, ali naravno da i pokrajina i druge institucije treba apsolutno pruže podršku kad je u pitanju ribarstvo, i naravno sledeće godine ćemo taj konkurs takođe ponoviti i nadamo se veći iznos sredstava. Predsednik opštine Sečanj rekao je da je jako bitno da su ministar poljoprivrede i pokrajinski sekretar poljoprivrede našli vremena da popričaju sa poljoprivrednicima i da saznaju koji su problemi sa kojima se suočavaju. Mi se danas nalazimo na lokaciji poljoprivrednog gazdinstva porodice Pejčić, koja je jedan od lepih primera kako to treba raditi ovde u Vojvodini, ovde u Banatu, gde se ostaje na porodičnom ugnjištu, gde se radi sa malim jednim ribnjakom koji je površine 12 do 13 hektara, gde rade stotinak jutara zemlje, nešto državnog u zakupu, nešto svoje individualno, i prenosi se sa kolena na koleno, sa dede na oca, sa oca na sina, i to će tako ići, i to je jedan od lepih primera da se može ovde živeti i ostvarivati sredstva, da se može živeti normalno i da ovde ostaju ljudi da žive. I ovom prilikom pozdravljam i akciju ministarstva koja je prepoznala kako da mladi ljudi kupe kuće i ostanu na selu, i mislim da to jedan od puteva kako dalje da ovde nastavi da ide život, a ne da se gasi. I ja se ovom prilikom iskreno zahvaljujem porodici Pejčić što su danas naši domaćini, i zahvaljujem se ministru i pokrajinskom sekretaru koji su našli vremena da dođu da ovde porazgovaraju sa poljoprivrednicima. To je način kako treba da se radi i mislim da ćemo tako i da nastavimo. Bojan Pečić je treća generacija koja se bavi ratarstvom i ribarstvom. Na 13 hektara prostire se ribnjak kojim oni upravljaju 14 godina. Oko 200 jutara zemlje obrađuju. To je deda počeo, pa otac nastavio, ja isto nastavio. Planiram da ostanem na selu. Borimo se, mehanizaciju obnavljamo, gledamo da dovedemo do maksimuma što se tiče obrade zemlje, što se tiče mehanizacije, da sve bude kako treba. Podrška nam je dosta važna. Što se tiče mehanizacije, mi smo pre dve godine dobili pomoć od države, povraćanje mehanizaciju, sejalicu i prskalicu. Nadamo se da će toga biti još, mi ćemo opet uvek izlaze nešto novo i nešto bolje, tako da mi uvek uzimamo i menjamo mehanizaciju i komba i traktore i mašine, tako da uvek gledamo da to bude na vrhu. Pejčić je prokomentarisao prethodnu i ovu proizvodnu godinu na ribnjaku. Pa prošla je malo bila lošija. Što se tiče korone, mala cena, nije išla sve zatvorena, nije išla riba.
Ali ovako sve u svom mi prirodi izvodimo hranu našu, naša hrana sve na njivama, naša pšenica, soja, kukuru, sve naše proizvodimo, mlađ proizvodimo našu, imamo tri jezera, proizvodimo našu mlađ, onda prebacujemo, proizvodimo Konzum i onda ide dalje prodaja. Pa se nadam da će biti bolje. Nije završeno, tek treba da radi se izlov, da se vidi koliko ima ribe, koja će biti cena. Poljoprivrednici su imali priliku da direktno razgovaraju sa ministrom i pokrajinskim sekretarom, kao i predsjednikom opštine, o planovima i problemima, kao i o načinu njihovog rešavanja i unapređenju proizvodnje.